To mi treba za YouTube. Vidjet ćeš. Opa, 2:0. To. 2:1. Ne, ali mi vodimo, tako. Samo pušteno. Bravo. Bravo, Šulc. Novak. Koliko će mi izdržati materija? Ću i sad tuga snimat riječ. I uspjevamo da smo izjednačiti. Dobri su danas. Dobro igraju, jel? Ti vidiš od mog mobitela, da vidiš? Kako ne? Ne, ovako se malo nazivim. Ne tamo je. A? On dođe već. A oni dolaze bez obzira što više Rendića ne. Ma da, dođe. Tamo, ovdje to nije. Bravo. Rokaj ga. Suse kakav udarac. Evo je to Matej Šulc.
7-5, jel? 7-5. Za mladih, jel? Da. A ne idemo od šuca, jesu da će to tamo staviti. A sad će. 7-6. Viš da su skroz ekipa mlada ne igraju. Mukačević, Andžić, Ali da onaj, jede. ovog tu dečka znam, on ima, on je praktički tu najmlađi, ono. To je prilikama da mladima da igraju. Sad kad došli ovdje. No. Sedlačik je mlad, ali nije kao oni, ono, Sedlačik ima 21 godinu, a oni imaju... Bravo, Trnja. Drže dobro. To Šulc, to. Sedlačik kad mlad. Može rekao prijeti, ja? Ha, valjda vidjet ćemo. Oni koji igraju u Europu, vidjet ćemo. Nije Evropa igra. Da. Zborili su. Šest razlika, ajoj. To nek budu. No, to treba trener prekinuti odmah. Najvjerojatnije. I teško. Ne teorije. Navija se bili tamo. Će onako igrati kako su igrali protiv Cibone, doći će na zadnje mjesto. Da. Na Torino su trebali dobiti. Ne znam, baš zarez, pakla ona igrala i Ligu prvaka, ne znam. Nemam pojma, šta znam. Sada gore dobro. Kakvi sad razgovjeti mikrofona? Prije kad su... A nešto su napravili, šta znam sad. Ono što se rasporedili. Onako bilo kroz, ne. Valjda nemam pojma, šta znam. A ne znam zašto sam prije snimao uopće time out, možda sam trebao zaustaviti. Mi je 10 minuta. Ne znam zašto sam išao snimat time out bez veze, ono glupo.
Još su se tako lopte šalju. 14-7, ajoj. O, baš se bojim katastrofe. I u trenutku slave. Nema da vatanija. Ne znam. Prijavio se otac. Opet. Time out. Trnje. Trnje tamo. Ne. Ajde, konačno je prošlo. 15. Nisam Trnje toliko griješi protiv Mladosti, onda nemaju teorije. A viš kako su grešaka napravili. Možeš. Juventus igra sa Sporting. Još jedan se brine Matić. Ali ti jako će Barcelone. Dobro. Trpanje. Neki biti za Mladost lakši trening. Tu! Haha, gol! Kako su se izvukli po tome? Kako ti na iskustvo? Nema Trnje toliko iskustva. Oni igraju u Europu, oni igraju koliko godina taj svoje prvenstvo. To je kupol. Ja do nedugo nisam za trening znao da ima. Da Trnje dođe bar do 12, to bi bilo. 17-10. Još jednom. Kino Hamšić. Su se kakav udarac ima. Kako ne brani? Evo je si. To bi moglo brzo završiti. Samo iz 9. Evo baš. Naravno, majke, oca i sestre. Pogledaj kakav ima udarac. Suse šta je! Kuk je pripremio taj novi pozicijski trener. Skoro drugačije od ramena. On je u Japanu. On je već u Japanu 2 mjeseca. Ovo ide prema. I još jednom snagi sreda. Gorića. Uočimo majke Nedrice. 11 razlike. Ovo je pitanja izmjena Srba. Prijuče. Kako Cilić. Će se Matija Šuc. Nema, to su servisi, nema. Opet u Dinamo Mladost kad će da mene zove. A nije. Pa baš vidi. Neće biti tako. Nego ko će? Će Rijeka ili ne, Rijeka je ozbiljna. A dobro, okej, nisu. Idemo vidjeti u subotu kad ćemo igrati. Nisam ne igrati. Dobro, nije bila loša prošle sezone. Mogu oni zaprijeti? Mogu. Kad je Mladost u punom sastavu za pobavnu školu. Medicina će se valjda bolje držati. Evo, to su lopte, to je prvo. Na kraju gotovo je to do 7 minuta. Šta do 7, to bi moglo i prije završiti tako Ne, 30 lopte. minuta, 37 minuta, 20 minuta, 60, na sat vremena. Sat vremena bi moglo ući. 15 minuta je. 20 minuta, 6 počinu. Da. 23 10 se razbija.
čak i Wow, koje su to kad greške? medicinari Koje su to greške? Pa to je ostali na 10. Pa ne možeš to, koje su to greške? Medicinar 25. Koliko je bilo? 25? Dobro, to je drugačije bilo. A opet tu ti slično. A nije to drugačije bilo. Potpuno A dobro, drugačije. centralna Italija je jače protiv. Da, ali nije... Ajde. Već osvojio naša prvaka Hrvatske. Da. Ja mislim da će se Kaška opet. Nije u drugoj grupi. Da. Kaška da će se opet pojaviti. Preko zime, sigurno. Zašto li? Sigurno, oni će napadat nas u Hrvatsku. Nego će, ne. Evo, na 11 će doći. A doći će možda do 11. Preko do 12. 12 evo Možda 12. do 2, ako pogode se. Evo 12. Ako, jel je? Do 12, evo. A to će biti, bit će manje od 15 razlika. Ajde smo mali. Evo, gotovo. Da. Smijam snimat utakmicu, Ajde, što mi nije ne, zabavno. ali se zna koji stavimo. Šta mene briga je, pa ja stavljam na YouTube, moj YouTube, ne, šta mi imamo da govorimo. Smijem, a nije to nikakav sadržaj što se ne smije staviti na YouTube. A da. Što bi trebao? Ja bi te nešto zamolio. Ja bi te nešto zamolio, ja bi otišao pozdraviti tamo, vratit ću se odmah. Ovoga ujaka i ujnu. Ti sam držiš ovak mobitel i Znači kako snimat. servira Da, i kad bude A ako slučajno ne mi bude to time treba, out, ne mi samo to oštrije. Ne to bolje. što oštrije, di ćeš oštrije? Aha, a ako bude out šta napraviš, stižeš crveno? Samo tu. To i nastaviš pratiti. Isto stvar. Možeš, Čekaj, samo malo. ali nemoj slučajno ti padne mobitel. Neće. Da, ali ovo crveno, kad on, ne vidi kad on servira. Tu se približi tata. Snimaš? Da. Ja ću da samo pogledati. Samo utaknu. Tamo se samo, kako se zove, pozdraviti od Rendića, Ujaka i Ujnu. Nek se vratiti, može? Dobro, može. Ne čujem ja.
Bruno Ivanović.